Pojavio se Marko Jagodić Kuridža, jedan od zapaženijih košarkaša, posebno poslednje dve utakmice. Koliko vam znače ove pobede Srbije i uopšte ove ovacije? Sigurno da nam znači publika. Imamo svaku utakmicu veliki broj naših navijača koji nas silno bodre i sigurno nam to znači. Što se tiče utakmice, mislim da smo imali dosta padova, dizali smo rezultat, oni su se vraćali. Sigurno da ćemo analizirati utakmicu, vidjeti šta je razlog tome. Kažem, moramo, bitno je da smo pobedili, moramo da mi smo već u sledećoj utakmici i to je to. Bilo je puno posla na ovoj utakmici, mnogo odrambenih zadataka. Protivnik je igrao čak na granici prljavog. Pa jeste, oni uvek tako igraju. Sigurno da to je jedini njihov neki način kakvim su oni mogli da pobede. Bitno je, kažem, na kraju da smo mi pobedili. Posle jučerašnje utakmice da smo se mnogo fizički iscrpili. Danas smo naše snage da pobedimo. Sigurno smo i kvalitetnija ekipa od njih i to smo pokazali. Kažem, ova utakmica se za nas završava. Za dva dana igramo sledeću koju moramo da pobedimo da bili prvi u grupi. Pretpostavljam da nema kalkulacije, ne posmatrate onu glupu grupu u Milanu sa kojom se Srbija ukršta, idemo na pobedu, ali tako protiv? Naravno, idemo na pobedu, to sigurno da nije upitno. Marko, još jednom svaka čast i individualno za vaše nastupe, ali i za pobede Srbije. Učestvujete u tome jako dobro, hvala vam. Hvala.